Dobar dan, drugari, dobrodošli u Zmajevu kafanu. Dobar dan, drugari, dobrodošli, ponovo se družimo. Sa vama su Mox Pox I M-Mind. i danas otvaramo još jednu kutiju Modern Horizonsa 3 i naša Kakve lepote. Patreonica Miljana. Bravo za Miljanu. To je dokaz da i devojke igraju Magic. Krećemo sa Magicom. Znaš ti to urbane legende da devojke ne igraju igrice i da ne igraju kartične igre? Ne. To je potpuno pogrešno. Zaista potpuno pogrešna priča. Devojke igraju i to vrlo dobro, vrlo precizno. Odlični dekovi, super smišljena priča i vrlo su predani. Pa da krenemo, jer nije nam prva, ali vreme je da vidimo šta će Miljana da dobije. U ovih 36 play boostera. Ove ovde komončiće, to ćemo malo da budemo brži, to smo već videli. I najviše nas interesuje šta će tu biti Dreamtide Vale, Ugin Labyrinth. Da. Evo ga, čekaj neko, malo da pustimo, još Pazi, malo da radim. prvi booster, Mythic, To. odlično. Ugin Jao. Ti znaš što ti izgleda? Ne znam. Ovog momenta. Ne znam. Na pre-release vikendu. 74. Tako i treba. Morat ćemo nabavimo još toga. Miljana. Mitici. Tako nas uvek iznenade, a se uvek i obradujemo. Six. Vremen Six, ovo je Six bez vrena. To je taj. Da. Dobrodošao. To je jedna od karata koja će da bude... kako smo ružni. Da, dobro. Eldrazi, nemoj njima, oni su majici lepi. Jesu. Nemoj. Dobro. Damo zmijice, jednorozi i takve stvari. Zemljice. Idol of False God. Lep counter za nove ove Eldrazije. Nesting Grounds. Evo ga, Argent Dice. Dobro. Dreadmobil i Zombi armija. Nije orkovska armija, nego je zombi armija. To nije loše. Ja mislim da je to najčešća armija na celom multiverzumu, zato što zombi su univerzalni u svim univerzumima, jer nekromancija je sve prisutna. I onda radimo lepog li anđela, quest Necropolis. Breja Ethereum Shaper, još jedan lep mitik. Vidiš, to smo lepi. Odlično, Breja. I kao sledeći rere Imskir Iron Eater. Ja mislim da jedeš gvožđ. Pa da smo zmajevi zaista, a ne trolovi, apsolutno bi. A trolovi vole koze, konje, ponije, sve vole da jedu, tako da stave na ražanj i da cepaju. Naravno. Ajde da vidimo. Trolovi jedu povrće. Pa uz meso, da, to je, ili uz, da, ne znam više. Morat ćemo da proverimo. Retrofitted Transmogrant i ovaj prelepi Zvompić. Ovo nisam siguran je lep. To su one tvoje ptice, čudne ptice. Jasno. Ima previše očiju, to smo i prošli put zaključili za takve stvari, ali nema problema. Kami, Umbre, još malo zemljica, malo Eldrazija, još malo Eldrazija. Ovo je taj Ophiomancer. Mnogo je dobra karta. Vidi ga. Znači, apsolutno sve pretvara u 2-2. Ovo je... Ne znam, ne vidim. Opa, Winter Munčić. Ajde malo tamo. Može. Ako je to ono što ja mislim da jeste, ali mislim da jest. 3, 2, 1 i $12. Odlično. To tako treba. Dobro. Malo hidrice, malo kučići, malo zemljice, malo dinosaurusi. Jeste. A Đan je nešto tu radi u šumici. Cefalid Koloseum. Evo ga. I drugi Kudo jeste, ali nije onakav, nego normalan. Odlično. Meda u šumici. Kad se vidi je. Da. Vidi je malu zaštitnicu
sjajno. Mislim da će sad, sad će Kamigawa da bude... Dobro, nema veze. Izopšteno, ali dobro. Ne može vidi. sve da ostane zauvek Tamio. u standardu. Tamio. Ali ne smeta. Kad dođe vreme... Opa! Krik Son of Yavgmoth. Opet Zinčina, vidiš ti to. On je pre bio samo kao Judge Foil i još negde se... Ali nema veze. Nadu Winged Wisdom. Ne znam ni šta je ovo, ali je ptica čarobnjak. Dobro. Zanimljivo. Ja ne znam ko još igra tu plavu i zelenu boju, ali verujem da će Miljana biti zadovoljna. Dobro. Inventors X. Uvijek treba po jedna sekirica za imati sa strane, jer u ovom Magic univerzumu često... Opa, vidi ga što smo lepi. Vidi ga što smo Primal lepi. Prayers. Ja mislim da smo baš lepi, tako da ćemo ga staviti ovde da bude. A onda ćemo ovog foilovanog Sorina ćemo malo da... Opa, ajmo, Sorine. To je to, još je foilovan, pazi. I da obratim pažnju na Forest kao sledeću Bilo kartu. bi bezobrazno da pričati o ceni foilovanog Sorina, ali dobro. Nije on tako strašan. Nije strašan, a? Ma da. Ja bih rekao da je on čak pristojan. Ma ne. Meltdown, Stardo. The Necrobloom. Nova zeleno-belo-crna. Dobro. Šta je to da vidim? Ne znam, neki alt sa neke strane, a nije to je. Pročitaj nam kako se zove karta sa druge strane. To je svinga otkrovenja. Tako je. Dobro je. Svingica. Svinga otkrovenja. Sve svinge su. Zamisli kad bi probali svaku kartu da prevedemo na naš jezik. Jednom to moramo uraditi, ali bit će strašno. Čekaj, ja ću sad zadati neki cilj. Evo to, Bogart Troller. Bogart Troller, pošto ne znam šta radi, zvaćemo ga Bogi Gazač, ne znam, Stringset, Riddlegate Gargoyle, to je suviše jednostavno, ne, naći ću ja tebi jedno. Ajde, naći ti meni Bogart jedno. Troller, nešto. Malo sam te upropastio. Jeste. Jolted Awake, malo još Komončića, Anko Mončići i Varwood Symbiot, odličan. Flare of Malice, odličan. Svi flareovi su dobri. Tako da, sreća, radost. Tako odlično. Idemo dalje za iste pare. Tako je. Modern Horizons 3. Yes. Cranial Ram. Evo ga ova vaška. Kako je grozan. Ali ovo je reprint i prepravljene. Evo ga Ghost. Apsolutno Ghost. Subtlety. To je fenomenalno. Miljana. Harbinger. Vidi ovoga. Vidi ga. Harbinger, pa njega si tražio ti, morat ćeš da zamoliš koleginicu da to tebi proda. Inače, Borderless Subtlety je tako $30, ti gledaj. Divota, ali i vredi. Pogledaj ga, on se vratio iz prošlog Modern Horizonta i to u novom ruhu i još je Borderless, tako da smo odlični. Jet medaljone volimo. Tako je. Sowing Mikos Pawn. Ne, i ovo je suviše jednostavno. Znam, vidiš da ti pokušaš meni zadatak da me obrukaš pred širokim auditorijumom. Poneka i treba. Ti si meni onoga ubacio. Pogledaj sliku ovoga glimca. Znači, strašno Cranial, dobro. Trainer, Emrakul, Collective Deep Analysis. Nismo imali pristav Titanija. Da, Obtrusive Appropriation, suviše jednostavno. I Aether Revolt kao foil rare. I još jedan foil. Da prevedemo Island. Lepo. Odlično. Ajde, prevedi Island, ajde. Ok.
Da vidimo, znači malo komončići, ankomončići, Sefer Opa! medaljon, mi volimo medaljone, molimo. Medaljončići. Borden Soul Trader, dobro, malo ružan. Opa, Opa, Emra idemo, Kule. Emra Kule. Da. Konačno. Evo još jedan. Nema s druge strane, ne pretvara se, ali evo ga, sredina i jedna foliona zemljica, uvek dobro dođe. Fino. Vidi, ovo je Emrakul je doneo da znamo da zaista imali smo mali peh, vjerojatno će gledati to primetiti, pregreo se, kamera se pregrijala. Pristup Titanija! I onda smo boli ponovno da učinu. Linebreaker, da, morali smo malo da popravimo, ali ništa nismo izgubili, plus smo dobili Emrakul The World. Tako je, popravio je kompletno, što kaže, atmosferu. Nije nam valjda Emrakul uništio deo univerzuma. Da ti kažem, počinjem da verujem da se takve stvari dešavaju. Pa postoje priče, Junk Diver, stara dobra karta, Flare of Cultivation. Bravo! Dobar. Zelenbačos. Naravno. Svi fleri su odlični. Svi flerovi su dobri. Ko voli, još je bolje. Kobold, dobro. Emrakul. Znaš šta je čudno? Još nije bilo Fetchlandova. Fetchlandova nismo... U ovom Play Booster Boxu, znači, nije bilo Fetchlandova. Vrmcoil Larva, Snow Covered Waste, Old Border, Angel of Finish. Odličan, hit. Legendary Eldrazi Dragon. Tako je. Herigast. Herigast. Što bi rekli? Dobro. Emerge 6. Kad kastaš ovaj spell, možeš da egzaluješ ruku i onda da vučeš 3 karte. Odlično. Herigast je $15. Odlično. Da. Kopi kruk. Rimščant, ovo je divan, koliko je ovo špilova lomilo, naročito kad se ujedini s, opa, zemljica. Idemo, vidiš kad ja kažem, onda se desi. Taman je došlo vreme, onda... Što tu? Aha, zaslužuje, i ovaj, zaslužuju, i levo, i desno. Malo ih ispoštuj, tako je. Ispoštuj malo, mindu to. Ali Rimščant je karta koja, kada se stavi na određeni skeptar, svaki potez apsolutno nervira svog protivnika, ne može da igra stvari i ne može da napada. Evo ga opet Shocking Ray. Kako može on komodi se? Dominance. Aha. Fenomenalno. Ako uporedimo ovaj sa prethodnim Play Booster Boxom, mrtva trka. Za sada ovde, tamo ima više fečeva, ovde ima više Elderazija. Ali ovaj nekrodominance je... Šta nije vučeno još? Onaj Niedergoif. Aha, jeste, taj nam fali. Još koji Eldrazi veliki, ali dobro. Invert Polarity i Eldrazi Ravage Uncommon, tako da... Što je dobro. Yes. Kuda smo u Commander Masters. Otprilike. Čudni su im ti artovi, do sada ovde nismo vukli ni jedan, tamo, u stvari vukli smo, medveda smo vukli, tako da imamo jednog tog zabavnog. Da. Ajde da vidimo. Pinnacle, Barbarian, Thief of Existence. Što da ti prevedem? Može. Lopov postoje. To flair, ali foilovani. Pridruži se tamo Emrakulu, čika Emri. Ajde. Ovaj Eldrazi Spawn. Isto će dobro doći, jel? Garant u ovom ediciji. Jedva čekam sada kad bude sve prošlo. Kako neverovatno. To je... Šta se njemu dogodilo? Znači, napraviti priču. Tako je. Symbiot, Monument Hedge, dobre, lepe, rare zemlje. Tako da ovo je sigurno predobro. Nije baš fetch, ali i dalje radi. Isto kontaminatorenski. Tako je. Apsolutno. Ajde napravimo betu.
Evo i ja jednu. Ajde, nemoj da okrećeš, evo i ja jednu. Evo ga, jedan MH. Evo jedan MH trojke, ja volim ovako da bi... Jeste, on tu voli i da pogleda i da ga pomiri. Da vidimo sad ko će da pobedi. Ajde, tvoji komoni protiv mojih komona. Komoni. Ajde. Ricochet Knight. Trabenčar, ja sam poznati. Infernal Captor. Evo, imam neki čerbag, ova buba bi, ne bi, taj bi odrazio. Ovaj Medler je baš dobar, dobro. Tempest. Dobro, to je Tempest. Dobro, evo Kami. Ovde ja imam nekog i da me brani, iako branilac sam ovaj menasan. kolosal ide na ovu. 2-2, tvoj je... Ali tvoj je living weapon, tako da i dalje... Ko je? +6, izvini, bronđeva promenada. Tu ima da se živi, gargojla leti, ne možeš da blokiraš. Ne mogu sa mojim šćak, dobro. Tako je. Još jedan Eldrazi ovde. On će da živi ovde, dobro, to je već miroljubilo. zemlju, jeste. Spawn Gang Commander, ovaj je jači, mora biti jači. Ali bi te Titan Vanguard sredio. Moj odličan. Brain Surge, aha, šta ćemo sad? Boxing Babble, oba vuku karte, tako da smo ovde dobri. Ti ćeš da se voksuješ i veksuješ. Evo ga ovaj Bloodsock Insight. Ti imaš Insight, a ja imam Nightblade-a. I sad kreće priča. Ja mislim da opa Shadow, The Second Sun, Old Border i svašta. Pa ti si me pobedio. Ali da, zato što sam ja jednu više kartu od tebe, dobro. Dobro. Ja imam imperijalnog savjetnika, vidio. Može, aj čekamo sledeću tvoju. Tvoj Hellkite pobeđio moj jeste da eliminiše piše. Pa nije, ti ubiješ njega. Ali ti si zmaj, znaš, ali dobro. Ja sam foilovani zmaj. Jeste. I zemljice. Jao, što smo slatki! Dobro. Pa, procentualno gledano si ti dobio većinu u komonima, ali ja sam dobio u ređim stvarima. Tako da, možemo samo da zamolimo gledaoce da nam kažu šta misle ko je pobedio. Ja mislim da sam ja, ti misliš da si evo je larva, moja omiljena larva, jesam ti rekao da će neko da izvuče larvu. Tako je, evo i za drugu stranu. Da. Larva skupa. Larva skupa. Pa kad je grist jedna od omiljenih karata, koliko imaš pilova sa gristom, znači da to je prava stvar. To me interesuje. I sad je zaista insekt sa jedne strane, a Planeswalker sa druge, umjesto da bude kao što je stari ima. Nismo vukli ni za jednog Patreona. Još ne. Ja se nadam da će biti... Evo ga, Toxic Deluge. Ja, ovo je karta koja apsolutno je... Da. Evo, tu ćemo... ovde. A ovaj ovde... Fečić, još jedan Fečić. Divno. Hoćeš da ti kažem iskreno? Ajde. Mislim da je ovaj Playbox pobedio, možda prethodni Playbox. Sada upravo mislim da jeste. Ja mislim da se Emrakul i Mr. Grist slažu. I Larva, i Hellkite, i svašta nešto. Bome, ima stvari u ovim ovde boosterima, ima bezobrazluka. Jedva čekam da vidimo špilove. Evo ga, jedan malo flerovi. To treba. Jedna mala zemljica, lepa zemljica i lepa sličica. Kako već to zovu ljudi, sličice. Kolega, imate još taj i još 3. Tako je, znači 4. A mislim 3+1. Tako je. Tako da vidimo. Arkbound Condor. Kozilekovo... Opa, Branching Evolution. Dobro. Felia Exuberant Shepherd. Slavno. Kako je, znači, nevjerovatno. To Shiba ima neki. Apsolutno je kao Shiba, tako da. I... Dobro. Ali je jako lep. Ja volim te slatke kučiće. Moramo pravimo kolekcije sa kučićima i mačićima. Bila je Sikatler je izbacio. Ali smo ga promašili. Dobro. Path of Annihilation. Lion Umbra. Fledgling Dragon. Echoes of Eternity. Kako ovo zlo izgleda. Vidjet ćemo. Frogmira. Lepo, zove mešavina između Frogmite-a i Enforcera i zove se Frogmir. Ali je Eldrazi, artefakt.
još 2. Koje moram Serum. po navici da Gift. ti stavim poslednji ovde. Sneaky, Tako je. Gerald, Mislim da je Miljana odvalila, znači, kompletnu kolekciju. Ima i crv, tako da, To je to. Pa šta sad očekivati u poslednjem Play poslednjem Play Boosteru očekujemo sve najbolje. Naravno, Mi sa volimo. Unicornom. Unicorn počinje pa mora. Nightshade, Zemljice, Brainstorm, Ravager, Urzin Cave, Dobro. Deserted Temple. Dobra, Bravo, Zemljica, bravo, dobra. Bravo. Emperor of Bones, Shrieking I Drake. Shrieking Jeste, Drake, vidi se, ponovo. vidiš da je iz Visionsa, zato što ima V na Tako je, sebi. tako je, Fenomenalno. Prelepo, to je to. Ovim završavamo otvaranje. Ali ćemo napraviti retrospektivu da vidimo šta smo mi to sve Tako lepo je, sad tako je. izvukli za naše Tako patrone. je. Ajde. Idemo ovako. Flare of Denial, Toxic Deluge, Shadow of the Second Sun, Monument Hedge, Flare of the Malice Foilovani, Kozilek, The Broken Reality, Kerigast, Erupting Nullkite, Strašno. Windswept Heat, Naravno. Flare of Cultivation, Sapphire Medallion, Orin's Chant, Grist, Voracious Larvica. Larva, da ne kažemo Grist, Flooded Strand, Ral, Monsoon da. Mage, Pearl Medallion, Jet Kad Medallion, bolje razmislim. Emrakul the World, a new foil. Say hello to daddy. Brea Eternum Shaper, Kudo, King of Bears, Necro Dominance, Subtlety, Flare of Malice, nefoilovan, ali mnogo dobar, Sorin of the House of the Markov, to je ono kao iz Dine varijanta, da. foilovan, Winter Moon, kako će ljudi plakati zbog ove karte, Kudo, King Among Bears, Sladak. ovo jeste, Jotli Moag Ancient, Primal Prayers u neverovatnom artu i Ugins Labyrinth. Labirint. Dakle, ja ću vas podsjetiti da, eto, nama bi značilo, ako vama ne bi smetalo, besplatno je da se subscribe-ujete i da lajkujete video. Pogledajte malo šortove, radimo na šortovima, jako lepih hitova, ima tamo skrivenih hitova, pronaćete i neke kodove tamo, tako da, eto, ohrabrujem vas da pogledate malo i šortove i vidimo se uskoro, kolega, bili ste sjajni, moram priznati. Takođe. Svaka čast. Doviđenja i ćao drugari! Doviđenja!